još malo da utišam. Eto, nadam se da vam se sviđa ovaj mod. Meni jeste ovako zanimljiv je skroz. PCAIA YouTube channel kaže, evo Rima za evu priliku. Dok su svi u gradu, ja gledam Gajbotrona Vladu. Dobro bacaš rime, pazi ono. Probat ću da ti se odužim odmah na neki način. Samo da smislim nešto. Ti si beš iz Kosirića, tako beš. U Kosirić gradu susreo sam čudnu felu, a odseo tamo ja sam u Skrapež hotelu. Bio sam tamo pre možda nekih 15 godina, tako se tada zvao taj vaš hotel u centru, a sada ako se ne varam zove se Olimpik ili tako nešto. I bilo je zanimljivo, dobra ona lepa priroda kod vas tamo, ali baš ima mnogo, možda i 20 godina mislim, kako sam bio. Nekom prilikom ne sjećam se ni šta ni kako, ali bili smo u tom hotelu nešto na par dana samo, kratko. Da, ništa što se tiče ovog moda, to je bilo to. I to je bilo sve za večeras, s obzirom da je 2:30, ovo je neplanirano potpuno, znači neplanirani stream, tako je možda i najbolje. Vidimo se uskoro, sutra uveče nova recenzija na Gajbotron kanalu, a u narednim danima i recenzija GoPro kamerice konačno i najava tog nečega što radim sa nekim drugim youtuberima za Gamescom koji dolazi. Ništa specijalno, ali onako bit će malo i potrudit ću se da bude zanimljivije do standardnih događaja i standardnih stvari koje ćete moći tamo da vidite, nešto drugačije, nešto originalnije, tako da to je to ljudi. Hvala vam što ste me gledali večeras i veliki pozdrav od čika Vlade Gajbotrona. Ćao!